Državno prvenstvo u tenisu za devojčice i dečake do 12 godina počinje 22. juna na teniskim terenima u Pirotu. Turnir uz podršku grada organizuje Teniska akademija Todorović. Turnir će trajati do 26. juna, a učestvovaće 70 tenisera do 12 godina. Ovde sad do 12 godina će raditi u početnom delu turnira dvojica sudije. Obojica su jako iskusni, rade to ja mislim 20-30 godina, imaju jako dobru karijeru iza za sebe, a kasnije će se u toku turnira priključiti još dve još dvojica mladih sudija koji će raditi stolicu u polufinalu i finalu prvenstva. Da. Sudije delegira Teniski savjez a, Srbije. Ali očekujemo upravo to sledeće pitanje nekoga iz Teniskog savjeza? A, da, doći će sigurno neko jer ipak državno prvenstvo je nešto što su dobila samo četiri kluba u, u državi nešto što nije mala stvar, državno prvenstvo se dobija na kontu dobro organizovanih turnira u prethodnom periodu i to je jedno poverenje koje nam je Savez ukazao. Pirot će imati dva predstavnika i u ženskoj i u muškoj kategoriji. Na teren će Dana Janković i Luka Sotirov. Imamo djecu iz Beograda, Niša, Šapca, Subotice, u klubu iz Vojvodine, tako da konkurencija je, da kažem, vrlo jaka. Tenis jeste malo skuplji sport i to, da kažem, pravi određene nekad zna da napravi teškoće, malo teškoće, tako da, ali mi se trudimo ovde da ipak na neki način pariramo, pa evo za četiri godine imamo dva takmičara, svako koji u tenisu zna da to nije mala stvar da na državnom prvenstvu za 2-3 godine izbaciš dva takmičara i da oni igraju, da kažem, vidjet ćemo, ja se nadam da će to biti egal, tako da nadam se da ćemo imati dobar uspeh na ovom državnom prvenstvu što se tiče deci iz teniske akademije. Prvo plasirana četiri igrača igraće za reprezentaciju Srbije do 12 godina, najavljuje Todorović. Turnir se boduje za nacionalnu listu Teniskog saveza Srbije. U avgustu i septembru biće održana dva ITF turnira u Pirotu koji će se bodovati za ATP listu. Ove ITF turnire takođe organizuje Teniska akademija Todorović.